Ja vidim. Ali gospodine Anđus, ja sam vaš verni ovaj gledalac i sve. Ovaj, mislim, stvarno nema smisla da obezvredi toliko ovu emisiju, da se sprdate. Što mislite? Pa, dovođenje Ave Karabatića u emisiju, pa ja vas smatram da ozbiljno... Šta fali dami Avi Karabatić? Ona je idealna za Srbiju i za našu emisiju. Može da bude na farmi, može da bude u Velikom Bratu i to sve. Evo dokaz da može da bude i van toga. Pa da, ja sam vas smatram za jednim ozbiljnim, kako da kažem, novinarom. Kako se sportski novinarom i političkim... Ja sam sebe uvek smatrao neozbiljnim. Pa dobro, verujem to, ali vi ste opet za mene jedan ozbiljan novinar. Jel vi sumnjate u mene? Jel se nešto promenjalo? Pa ne, ali stvarno, ja sam vas smatrao za ozbiljnim, ali posle ove emisije neću vas više smatrati ozbiljnim. Nećete me smatrati ozbiljnim zato što je ovakva lepotica među nama? Pa ne, okej, sve to, možete da vodite u hotelu. Što bi ja vodio u hotel, ja ne poznajem gospodinu. Pa vi sa ovim maloletnicom imate tog iskustva i to. Znači, tako me volite. Evo, ja ću samo uputiti jedan veliki poljubac, gospodine. Čekam da se završio prethodni sagovornik. Završio je prethodni sagovornik time što je pokazao kako se zove da je verni čitalac beogradskih tabloidnih novina. Izvolite. A ja sam tamo mislio da sam ja neozbiljan. Izvolite. Evo, ja bih tamo... Sa Lukom Modrićom, koliko je njemu bilo teško dok ovaj... A da završimo, Aba, mlađe si, izvini, molim. Naravno. Znači, celog života je to bilo. Samo što je to bilo u vreme komunizma neki plašt. Inače, Aba je švedska grupa, ona je Ava, ona je Ava. Ava, dobro, sve jedno. Znači, šta je va... Jeste, podržavam, dakle, što ste pozvali gospođicu u večerašnju emisiju, pokazala je da poznaje fudbal, da poznaje fudbalere, naročito hrvatske. Slušaj, bar da uživamo, ne samo da gledate svakog utorka nas, bradate i matore, nego da vidite nešto lepo, razumeš? Jeste, jeste. I očekujem nakon emisije da vi to lepo isprangijate i Bog da vas vidi. I nemojte, molim vas, da osramotite Srbiju. Ja sam mislio da si odbio. Kukavički. A kaži, evo. Nije ne bježimo od toga. Nije ne bježimo od sebe. Vidi, u ime nas trojice. Trojice, kao moja pjesma, da moram napomenuti tri puta na dan. Tvojih, kako se zove, prijatelja. Uručujem ti ovaj dres. Ja te molim da ga otvoriš. Ovo je faktor iznenađenja. Znači, ovo ti je... Ne moraš da ga otvoriš. Ne vidi se. To ti je poslao potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije, Goran Bunjevčević. Inače, čovjek koji je prošao... On je poznati u Hrvatskoj. Omladinsku školu Hajduka i Dinama, a zbog ovih dešavanja 90-ih je završio kao kapitan Zvezde, što mu nije loše u životu. I zadužen je za mlade selekcije naše reprezentacije, koja će vas pobediti na sljedećem svjetskom prvenstvu. Srpski. Ej, što da kažem, nego da u ovome ću vaća spavat. Za sve one koji žele znati kako ću spavat sa svojim plišanim igračkama u svom krevetu, jer je bilo, aj bio je poziv, tako da čula sam ja sve, ja sam malo prvim nagluhalčujem. U pola četiri. I naravno u... Dres. Vidi, to je bila žrtva danas. Pola četiri su imali sastav. Mogu ja ovo, kao pravo mušku. Ali imaju da pokidaš. Može se pokidati. Bravo. Bravo, majstore. A ne, to su splitske tvrde ruke, splivačke. Plivačke. Kako znaš, a? Znam sve, bre. Komator. Zahvalit ćemo se, naravno. Znači, to je pozdrav od Fudbalskog saveza Srbije, tebi koja si došla u naš grad i kako se zove, imaš svoju publiku u našem gradu. I koja ne krije da navija za Crvenu zvezdu. I Hrvatsku, i Italiju. Bravo, za Crvenu zvezdu. I ne libiš se kao Splićanka da obučeš naš sveti srpski dres. Bravo, svaka čast za to. Svaka čast na hrabrosti. Svaka ti čast. I nadam se da mi dobro stoji, nekako sam ukombinirala. Mogu da ti kažem da ti predivno stoji, evo duvelična kamera. Da gledalci uživaju kao i mi. I zadovolji, molim te, Ava. E, tako. Poljubi taj grb. Da spuknu svi od muke, molim. Evo, ja ću da se pomerim. Poljubi taj srpski grb i nek crknu svi od muke. Evo, i uživaju svi iza kamere. Ajde. Bravo, Ava. Eto ti, živo. Bravo. Svaka ti čast. Evo ti ruk. I u ovo se spavati, ja vam kažem da ću u ovome spavati. Tako je. Tako je. Hvala ti na ovoj demonstraciji hrabrosti. Ovo ćemo u kontejner.
Goran Bunjevčić je napravio najbolji potez u karijeri. Tako je, bravo. Ja mislim da privodimo emisiju u kraju. Sve smo se izrazgovarali, pa gotovo. Ja. Ali divno ovo. Šta, fantastično. Jel imate nešto da dodate sve u po minut? Nema, ovo je najjači utisak. Ovo je najbolji. Kako stoji? Nema. Svima.